stajanova, ozelenili i ostali tereni. Osim četvrtog i petog, sa trave ima i na prvom, drugom i trećom. Evo gledajte. Dakle, znam, možda neko želi da ovde nikne trava, pa da ovo budu travnati teniski tereni kraj Nišada. Baš lepo. Nikad nisam rekao da postoji ove svetiljke. Evo, pogledajte. Blago nama, sve imamo. Evo odavde se bolje vidi. Travnati teniski teren. Ili bolje, korov na teniskim terenima.